će dare sresti, da je pitam da me ona voli. Ili jesi i ti slučajno došao na sahranu, a? Nisam. Došao sam da pitam kad ćete sutra da otvarate testament. Šta se to tebe tiče? Hoću svoj deo, nećete da me prevarite. O, jebe mi ti sunce tvoje. Šta hoćeš? Čukelaj! Pa zar i u ovom svetom trenutku nemate poštovanja? Smirite se malo dok sahranimo dedu. Ti si... Radiš unutra, tako ti Boga. Inventarišem svoju bednu kozmetiku. Bednu? Sve je već prazno. Treba da je obnovim. Pogledaj. Treba da mi daš para ako misliš da ubodem neki posao. Kakve pare, bre? Bre, dao sam ja tebi diplomu pravnog. Nije više dovoljna diploma, tata. Da li bi to iko mogao bolje da demantuje od ovih običnih, hrabrih srpskih građana? Da li ti je poznato ko je doveo na presto posle 600 godina u Vatikan papu stranca? Em stranac, em Poljak. Slučajno, jeli? Slučajno što je Valensa dobio Nobelovu nagradu za mir. Slučajno. Kako ti je u pekari? Odlično. Jeli? Baš odlično. A ja mislim. A zašto me onda kum Spase zvao? Pazi na televizor. Pa vi niste normalni! Žika malo skrenuo s puta. Ma nije to ništa. A vidi onu budalu. Gazda, mi došli da... Kude si be, Mišo? Te mi dođemo iz Gornju Dubravu. Otidemo da si kupimo ovi kamenčiki. Ne daš ti moje matorce. Oni kad nešto kažu, to mora da bude tako i nikako drugačije. Kako zovi telefonom, kaže ja ću da ostanem još malo. Nema šta da izgubiš osim divnih trenutaka provedenih sa mnom. Ma kada se ljubi. Neću. Molim. Ne mogu. Znaje, ti si od onih koji uvek znaju šta hoće, a... Ma nije, ja sam od onih koji uvek znaju šta neće. Zvijek. Kakve su to besne gluposti, bre? Nikola, pičko, papučaška, vrati se ovamo! Gdje si bio do sada si? Na mostu, kod pristaništa i na pijaci. A šta si tamo radio celu noć? Čekao sam da dođe drug Tito. Tango Argentino igrali smo mi godine ni sate. Kako možeš da jedeš dok bombarduju? Mogu u inak. Šta hoćeš da umrem gladan, a? Ma ne pitele! Vraćaj tu torbu. Pička jedna smrdila. Zamijenite me baš dvojice tamo malo, ajde. Vidi, stvarno je novinarski smradi.
Jer ti uvijek tako sa ženama. Samo sa strankinjama. Koči, majmune, jebem ti mater! Slušaj, Dronfuljo, nemoj kevu da mi diraš, izbušit ću te ko kera, jesi čula? Simke, u kom si fazonu jebate? Što se primaš, jebate? Čekaj malo, ljubavi, čekaj malo, nešto mi nije jasno. Nešto nikako ne može da mi bude jasno. Da li ti je on rekao da raširiš noge ili si ti sama raširio noge? On mi je rekao. Mala pitbull! Jesi čula vesti? Ne, šta? Kako Tanjug javlja. Ja te volim. Kurac naša sa ovakvim ponašanjem! Tu pička ti ma! A što ne uzmeš pušku? Ideš da braniš onaj narod tamo! Ti jebe da ti jebe! Nego te penzionisali. Ne, nije, siguran sam. Ne moram da vam kažem da ću sve učiniti. Vi se samo smirite. Još ste super, vidi, bez lica. Da, ne zanima nas zaista. Ostalo ti nešto od jogurta? Možda nešto ovako za vas, gospodine. Slušaj, Da Vinci, se teraš me u pičku materinu. Dobro jutro, komšija. Dobro jutro, dobro jutro. Ja sam nevjerojatno hrabar tip. Napravi još jedan korak i pucam u noge, kulim ti se. Žake, da ste ovdje za 20 minuta, je li jasno? Aj, čao. Šta je bilo? Šta je bilo? Niko ne ogrebam. Niko ne ogrebam, to je bilo. Pevačica. Evo, sve je pod kontrolom, samo... Hoću pevačicu. O, kako sam se napila. Ja sam se razmio. Provali. Da se niko nije mrdnuo! Stavite ruke na šank i ništa ne pokušavajte. Iako me budete slušali, niko neće nastradati. Ti odloži oružje. Viš da je rasklopljena. Dobro, što se ljutiš? Pope, sklepat će nas Murija koji saušeš. Čuti, samo da imam u kome je prolazno, čuti. 7, 8, 9, Ladno, Deda Mraz, čovječ! Ala, treći put ti časti. Ej, ukrade knjigu, jebote. Dobar dan. Idi bre, sivu pičku, man. Šta je ovo? Sunce ti jebem! Gospodine! Joj, Radovane! Crni Radovane! Jo, šta ću sada radim? Aj ti pizda ti, materina! Šta se ketuš na moj ogradu u tom? Ko će prvi da me peca? Sedi. Coli. Sedi. Coli, jesi ti objasnio baki šta mi radim ovdje? Jesam, gospođo. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Imam ženu. Pa pune gimale, stani po turnjak pa si uzmi celo tuce. Ja si jednu iskam. Pusti me da idem. Pusti me.
Srmu, srebro i zlato ću da kujem tebe da nagizdam. C4! Ima C4! Kako je plastik si imam? Nisam ja uličar, bre, pandurska žabo jedna! Maro, nije važno što kaže mater pijanac. Možemo da odemo. Da se skrasimo bilo gde, daleko od svih. Mein Gott, dass diese Hau dich hinterwaschen. Als wir in Deutschland waren, sind wir mit der deutschen Kultur in Berührung gekommen, gnädige Frau. Ach so. Ja. Kommt mit. Mene, ti stvarno da uradiš ono što si rekao? Šta to? Obećao sam ženu. Kad? Pa dobro, vidjet ću. Gost! Boga mi, vazduh trepti kao da nebo gori. Ništa. Odspavaj ti. Vidi mene, čaj. Idi, mesanice, da ne vidim tvoje lice. Šta reći? Čaret je stvarno cool. Znam. Ali ti nisi... Onda da pitamo. Da vidimo koga. Da. Aha! Novica Marjanović. Ne bih. Ja to mogo sinko, a ja nisam specijalizovao to svećenje vodice. I šta sad, svaki ima svoju specijalizanost? Šta ti je, ja? Moja su ti specijalnost saharane. Da pogodimo ne sa sinom kod svojih, a tebi se baš i ne spava. Evo, po ovim tabelama ovde koje ja imam i po vašim ličnim primanjima, vi ne biste mogli da dobijete ni potrošački kredit od 5000 eura. A šta je tu smešno? Izvinite, ali ako me neko vidi da se ne osmehujem dok razgovaram sa klijentima, mogu bi da dobijem otkaz. Idem sutra u Minograd. Pa sam mislila da platimo napred. Da ne daj Bože. Samo da znaš, ako preživiš, mi pare ne vraćamo. Mislim, nisu ti to bačene pare. Ja te stavim u tefter, pa... Svi pogled prema prozoru. To je moja ljubav. Maši. I ti, Kile, maši. Maši, ljubavi! Maši, bre, Kile, jebi ga. Maše, brate, ne brini. Javio se ovaj iz belog Porschea. Kaže da poručimo pandurima da će noćas opet voziti. Ja sam ti doktor za te ljubavne probleme. Sve sam ja to prošao. Evropa igrala, pevala i krala! Mi smo vekove proveli po rovovima, na njihovim graničnim položajima, kao njihovi šituari! I gde je sad ta Evropa? Jebo je... Reci, Mirko. Čuo sam da si ti prebio matematičara na času i da niko nije smeo te prijaviti direktorki. Cijela škola priča o tome, brate. Pa jesam, prebio sam ga. Nisam se nikad ljubio. Ti? Majstori, može jedna kafa da se dobije u ovoj Italiji? Pa ništa, ajde malo onda da se zagrejemo dok čekamo.
Voli čovjek guzicu, pa to... Ako sam dobro shvatio, poenta priče je... Nemoj. Vidi, Roko, zbog guzice sam i došao na neki način. Da Bog da ti meni jednog dana bio akademik, pa ćeš morati 3 puta da meriš reči pre nego što ih izgovoriš. Alo, ej, šta je? Ništa. To drugim ljudima ništa ne znači. Jugoslavija? Ma nije, no, tata se ljuti ako brzo vozim. A je li? E pa nemoj ti onda, brate, no, ako se tata ljuti, onda nemoj. Ajde, zgazi to, Jana, ne se vaj. Ajde, brate, šta je to? Što ste grozni? Što ga ćerate da vozi brzo? Nije on kriv što je strašljiv, to se tako rodi. I told you not to come here. All these people are missing. I knew there was something wrong with that island. There's a darkness hidden beneath it. Zašto idete na odmor? Zato... Zato što želite da se odmorite, jel tako? Tako je. Faktički. A zašto vi odbacujete svaki moj pokušaj nežnosti? Zato što vam ništa više ne verujem. Jevlita! Sad ćeš mi dati svoj mobilni telefon. Stvari, sad ćete mi svi dati vaše mobilne telefone. Ti ona devojka? Nije? Odlično. Hvala vam što ste došli. Živeli. Dobro mi došli. Suzi i ja, davimo decu. Vidi mi. Pazi u motor! Pa gdje gledaš? Ma nisvali kad se sediš. Nećemo. Šta on to radi? Brate, lokal u Đerica. Ne bre, železnik.